Ćao, ja sam Ljubo sa kanala CSO Balkan i da li vi imate problem da podignete vaš matchmaking rank? Da li vas mrzi da zapravo naučite da igrate, da biste pokušali da podignete vaš matchmaking rank? Da li imate moralni kompas prosečne buba švabe? E pa, Ljubini čitovi su za vas! Ako odete na sajt ljubinpornstash.com, ne, čekaj, pogrešan sajt, ako odete na sajt ljubinicitovi.org, tu ćete moći da nađete aimbot, VH i sve ostale stvari koje su vam potrebne da igrate kao pro igrač, ali bez imalo truda. Hajde da vidimo neke od naših zadovoljnih mušterija. Moram da izađem iz ovog lika, počinje da mi iskreno boli grlo malo. Ko je mislio da ću zapravo da vam pokažem gde da nađete čitove, možete sad da napustite video i da se ne vraćate na kanal. A danas ćemo gledamo naše osumnjičenog, još jednog, on igra na mapi Dust 2, ima skor 10-1-1 i 60% headshota. Tako da nije mnogo loš, ali prati protivnika kroz zid, veoma sam siguran da prati protivnika kroz zid, možda grešim. Ajde da mu damo priliku. Možda je samo to bila neka slučajnost. Treba mu dati šansu da pokaže da ne čituje. Ubio je dva čoveka sada. Ništa, bog zna koliko sumnjivo, osim što je samo ono gledao zid, ali ne, to je klasika na matchmakingu, pogotovo na Dust 2. Šta? To je nešto što se jako često dešava. Tako da... ide na long zajedno sa svojim saigračima. Ovo nije game na nekom mnogo visokom nivou, to odmah mogu da kažem. To je preočigledno. Da, mislim da ima VH. Sad već postajem jako siguran da ima VH. Ali ponovo. Neki od vas... kad gledaju moj Overwatch, žale se kako mi treba previše vremena da skontam da neko čituje. A onda neki od vas pričaju kako je možda trebalo malo bolje da proverim neke stvari pre nego što sam potpuno siguran da li neko čituje ili ne. Ali, zašto je ovo sve ovako čudno? Šta se dešava? Ovaj meč je užasno čudan. Da. Definitivno mogu da kažem da gleda ljude kroz zid. Ovo je sad previše očigledno. Da, okej. Okay. Tako da, što se prvog usumnjičenog tiče, ne mogu konkretno ništa drugo da kažem za njega osim da ima VH. Ništa drugo nisam video. Nije grifovao, nije imao, mislim, aimbot. Idemo dalje. Na sledećeg usumnjičenog, odnosno mušteriju, Ljubinu. Naš drugi usumnjičen igra na Infernu. Ovo je... mnogo interesantnije, zato što Inferno nije mapa gdje ima mnogo čitara, za razliku Dust 2, Mirage i Cache, to su tri mape koju čitari obožavaju. On igra na Inferno, ima skor 13-13, odnosno 13-14, i ima 69% headshota u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu, posle prve runde, nije uspio da dobije kill i njegov tim je izgubio pištolj rundu, kao i... okej. Okay. Ovo je neobično. Ne on, nego ovaj koji ga je ubio. On puša mid. I malo mu se tresao nišan. Okej. Okay. Nije mu cilja u glavu. Moram da popričam sa mojim programerima. Moraju da poprave čip, definitivno. Još jednu rundu su izgubili, a on ima neki čit. To je sad činjenica, tu više nema šta da se priča. GoTV zna da zabode ponekad, ali baš toliko, ne. Ovo je kritično kako ovaj čovjek igra. Ovo je kritično kako on igra, ali ima aimbot i verovatno ima VH. To je... pa pucaj. Pucaj... ja, on ga prati kroz... on je ušao, ovaj je ušao u library i on ga prati. I onda nije rekao svom saigraču da je ušao u library, nego je dopustio da ovaj umre. Bomba je plantana na B. Nije plantana na A, ja ne znam za šta ovaj čovjek traži. Gleda ga kroz zid. I ne uspeva da ga ubije. I njegov tim gubi još jednu rundu.
morate da budete specijalna sorta debila da izgubite toliko rundi, a da imate i VH i aimbot. Opa, opa! Kakav je to Deagle Master, to je neverovatno kako on pogađa glave ljudi. Ko je ovo, Niko? Dobar flash, ali ne, flash apsolutno ništa ne znači. Full flash, ništa. I evo ga naši treći usumnjičeni za danas. Razlog što radim i trećeg jeste veoma jednostavna činjenica da me mnogo vas pitalo da radim više Overwatcha u jednom klipu, tako da evo, povećao sam sa 2 na 3. Osumnjičeni ima skinove, to je početna stvar koja govori da vrlo verovatno ne čituje. Ima nož, ima rukavice, ima AVP Asimov, ima pištolj, onaj neki, ovaj, ludački. Tako da ima jako dobre skinove, što znači da su prilično male šanse da čituje. To najčešće ide tako. Da li su ga pogrešno optužili? Ima 15 ubistava i ni jednu smrt u 8 rundi. Ma koliko glupo zvučalo, skinovi su mu već plus. 29% headshota mu je takođe plus. Retko koliko čituje ima 29% headshota. To je prilično mali procenat. 1v2, s tim da je jedan protivnik na 27 healtha. Malo čudno što zna da je ovaj na highway. Mnogo čudno što zna da je ovaj na highway. I mnogo čudno što je ovog ubio kroz smoke. Jako mi je žao što ne mogu da vidim chat protivnički. Da vidim kako su oni odreagovali na ovo. Možda je, kažem, možda je imao sreće, možda je dobar igrač, ali sad već mislim da ima VH. Možda je ovaj jedan od ljubinih mušterija. Zašto je zabao ovako? On se probudio. Opa! Op. Pokazao je svoje prave boje tek na kraju. I ono je bio klasičan aim assist. Tako da ću joj kažem da ima VH i aim assistance zato što... Prvo sam bio na foru, ok, solidno se kreće sve tu, sve to ok, ali je, imao je sreće možda u onoj situaciji, ali sada je zabo, verovatno je nameštao cheat i onda je ubio ovu dvojicu. Nije mi jasno zašto bi to neko radio kad vodi 14-1, ali to mu vodi do eventualnog bana. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sledeći put.